Došli smo i do dela gde je naš prvi gost sa nama u studiju, ali ovog jutra nećemo pričati niti o politici, niti o teškim temama, ali ćemo pričati o temama koje su jednako važne kao i te, a to je ljubav i muško-ženski odnos. I možemo da kažemo o njemu da je osnivač mnogih dnevnih štampi, da je radio za mnoge dnevne štampe, da je radio i kao voditelj u emisiji koja se bavila aktualnim temama Teška reč, a da je osnivač trenutno najtiražnijih i najčitanijih novina Informer. Samo ćemo reći Vučko ovog jutra sa nama u studiju, Dragan Vučićević, dobro jutro, dobro nam došao. Prvi put si ovde kod nas. Jesam prvi put. Dobro jutro. Kad se spusti, čao Boro, kad se spusti moju stepenicu, obično idemo levo tamo u Pink, mislim, u njihovom studiju. Sad sam prvi put pitao, izvinite, gde je red? Gde? Pa sam im poslao. Sad si na redu ti. Vidi da mi je neko pričao da ću s Borom da budem na televiziji. Ja Boru inače znam, ja sam mnogo stariji od njega, ali ga znam iz naše kraje, znaš. Sad čujem da je i tvoj kraj. Ovo je jutro Železnika na Red TV. Jutro Železnika na Red TV. Jutro je, jutro je. E, ali znaš i mene mnogo pre nego što sam ja i postala javna ličnost. Zamisli ti šta je sudbina. Jeste, znam i Milicu. Znam i Milicu, da. Upoznali smo se davnih dana u kafiću. Ona meni kaže kao, ja znam, kaže urednika. Ne, sedeli ja i da li sve onda kaže zbog Milutinova. A smijem, što da ne smijem. Bivši gradski menadžer Milutin Folić, inače moja familija, mi smo sedeli u nekom kafiću u centru grada i vidimo ovako dva stola od nas, dve prelepe plave devojke i... Pravo iskreno, ovo ću vam pričati, iskreno. Kranimo se u dvaramo, šta ćemo? Da, pa šta ćemo? Ispostavi se da su to Milica i njena sestra, kako se sestra zove? Mirela. Da, Mirela. I ja mi se rekao da spojimo stolove. Jeste, jeste. I ti spojila stolove? I tako bila, ne, nije to... Ali bio si kulturan, nemoj da kažem. E, hvalila te, kaže Milica, kaže, znam, kad smo se kaže, znam, bre, kaže, urednik Informera, kaže, Vučka, kaže, pa to moj komšija, bre, Železnika, šta Boru sam prvi put u životu video u crkvi u Železniku. Ti si tamo sasluživao, tako? Tako je, i svirao se tamo. I svirao se, a ja slušao. I pošto je, kako se kaže, starešina crkve u Železniku, moj kum, Dragan Proto, on je sad u penziji, ali on je kum mojih pokojnih roditelja i mi smo tako bliski i onda, je li tako, ono, nedeljna liturgija, pojavljuje se Bora. A Bora bio simpatičan, ovoliki, pa buku onu, je li tako, buku onu, kako se kaže, onu malu manticu, odeždu, onu crkvenu ide, trčkara Bora. Viš kako bio simpatičan. A posle se Bora pojavljuje kao harmonikaš, razumeš? Posle se Bora pojavljuje u Železniku kao vrlo talentovani harmonikaš i peva, vrat. I onda je, kako je Bora zapravo, sve mi to nispričao? Da, sve pa. Za srbačku šuvu, sve. Kako ne, kako ne. Kako Srema, kako Bora postaje, možda se to i ne zna, jesi pričao to negdje ovim tvojim realitim? Svi to znaju. Znaju se. Ali ko je to prvi izbacio? To će sada kaže se. I Bora, neki je bio Badnji dan. Badnji... Ima pred desetak godina, ali tako? Pa ima devet godina, tako. Badnji dan pred desetak, devet godina, pojavljuje se snimak na YouTube-u, na, ne znam na kojim, nije na YouTube-u, nego na ovim Instagramima, tako nešto. Instagram, tako je Instagram. Pojavljuje se snimak, naš drug Čanović, Železnika, Bori drug, oni su svi mlađi od mene, ali mislim ja ih znam iz kraja. To ih znam, u njegovoj ulici. I pojavljuje se taj Čanović i kaže, čestitam, on je rako sam, čestitam, braćo Srbi, čestitam, badnje dam, badnje jutro, neke sa srećom, brate Putine, svaka čast i sve ono, dum dum, repetira i puca, bam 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 bam. I kaže, aj sad ti sviraj, kamera, kamera. I kreće o kakaljinka i ono pozdrav za Putina. Kamera na Boru kaljinka i onda krene hejt, najgori, sećaš se po društvenim mrežama. Prvo je da kao krenuo. Vidi ove ludake, pucaju, uhapsite ih. Prete bratu harmonikašu. A mi drugari. Oni su napravili na društvenim mrežama, kao da su, je bio Čanović i još neko s njim. Bili su dva drugara, to isto neka klinciska. I kao ispalo da njih dvojica prete Bori pištonjem da Bora mora svira. Mislim, potpuno ludilo. I onda je tako Bora postao super poznat. I to je prvi Vučko izbacio Informeru, kaže Srbi čestitaju Božić. I tu je sve medije su tu preneli. I policija pokrenula istragu. Onda kod njima pištolj, ali sreća nije bio pravi pištolj. Nije bio pravi, to je sve fora bilo, niti pijan bilo, to je sve bilo.
i napravili tu priču i to ne mogu nikada zaboraviti. Jesi znala za sve ove detalje, nisi? Pa kako? Nisam znala za detalje, ali znam za taj snimak. Pa mislim, da, ima par miliona on pregledar na... Jesi, je li dalje na mrežama? Jesi. 2-3 miliona ima. To ljudi, kaže, gledaju po 10 puta. I šta je to isto tu bilo najbitnije, što ljudi dolazi, meni policija kaže, tebe je neko dirao? Da, jeste. To mi drugari, bre. I prvi je Vučko, to znam, izbacio i to je i bilo u ruskim novinama i vestima. Napravili su tako kao da je sad, to je bio Peksel, tako? Tako je, da. Peđa Čanović, kao da ga je Peđa Čanović maltretirao i terao ga da svira. A zašto sam ja bio u Gepeku svirao, tad ja ideš i tako, ma šta je što još u Gepeku, pa ko ne bi to pomislio? Ali to se zori, se zezaju. Pa dobro, da. Ali svakako, Vučko, ti godinama imaš njuh za ono što je aktuelno. I ti si, boga mi, aktualna. Aktuelniji si od mnogih starleta. Non stop si u novinama, neki skandali, nešto, stalno te nešto nameću, stalno ti nešto... Znam što si ti mene zvala jutro, što si napala, dođem ove nedelje, pa sad ja morala dođem, jer šta ćeš, Milica kad napadne, ljudi, to je kulturna bolest. Ne možeš da, mislim, ona je u stanju, a te zove 70 puta dnevno, ti šalje 1000 poruka, dre. Pa jel bi me zaposlio, jel bi zaposlio ovakvog radnika, pa normalno. Ja razumem Boru, njemu nije lako s tobom. Mislim, kako je to? Evo, gledao si jutro. Pa ona uživo u programu mora da te razumeš, to je... Zamisli, kaže, baš će ta tema bude muško-ženski, ona si kaže, ona nije te bilo celu noć kuće. Razmišljam, kad me bre celu noć nije bilo kuće, ja si noć cenim s drugarima. Čekaj, jel to niste glumili jutros? Kaže ona, nije te celu noć, kaže, jel imaš ti kuću? A ljudi slušaju Interfon, mi da ugovaramo nešto. Ja se šalila, kao, jel imaš ti kuću? Jesi bio kod Rileta u frizeraju? Pa ste se šiktuli tamo. Ne, nade su bili. Sedio sam sa Mikišom i Banetom, Majdanom Mikiš od Afrike. I trebala Afrika dođi, trebali da dogovorimo nešto, pričat ćemo ti posebno. Pravi čovjek koncerte, počeli koncerte da pravi, da. Organizuje koncerte balkanske noći po Srbiji, po svetu. Bora postaje kralj svadbi, je li tako, u regionu? Da. Kralj romskih svadbi. Ma nije samo romskih, vezuje ga zato što je Rom, a inače... Gastarbajterski, tako je, pa jesu. Gastarbajterski. Ma ne, bro, ja sam odrastao tamo u Borinom kraju, mislim, mi smo svi tamo odrasli, mi smo ti ono, meni je rekao, ja volim braću Rome, ti znaš, to su odmah za tebe, stvarno, ja volim, tako je, ja odrastao, sam u školu išao, sa mnom u klupi sedeo, ne znam šta je sad s njim, Šabani Sebastijan, možda ga znaš, ne znaš, Šabani, pa znaš ga sigurno iz viđenja, sa mnom u klupi sedeo, ponavljao je valjda prvi razred ili drugi, pa je došao u naš razred, tamo u školi Vladimir Nazor u Železniku. I sećam se da smo mi bili onako najomraženiji zapravo učenici kod pokojne učiteljice, nešto nas je mnogo mrzela. Ne znam zašto. Vi svi iz Železnika ste imali probleme. Jeste, mene tukla nas je, to je bilo vreme. Ja sam išao davno u školu, 80. I to je raj bio kad te nastavnik udari. Jeste išao Vladimir Nazor? Ja sam u Jerkovci. Pa da, ti si išao u civilizovanu školu. Mislim, izvinjam se da se neko ne naljuti, ali imaju, u Železniku je tad bilo, kad sam ja išao u školu, to je mnogo pre Bore. Bilo je ovako podjela Avalska iznad i ispod Avalske, znači ovi iznad Avalske, iznad glavne ulice u Železniku, su išli u braći Jerković, oni su kao bili gospodska škola. To su oni što žive u zgradama, soliterima, a mi smo dole kao seljaci koji živimo u kućama, poznacima navoda, izvinjam se svima, mi smo išli u Vladimir Nazor. A dobro, bogati su bili ti uvijek dole koji žive u kućama i ono, stara sedeoca. I onda smo mi tamo zapali kod te učiteljice, koja je bila teška komunjera u ta vremena, prvoborac, Tito Ista najveći, a mene doveli iz, ja sam rođen i odrastao u Češkoj do osnovne škole, i mene doveli iz Češke i stavili me da idem u školu. Ja ne znam, baš malo imam problem da razumem srpski, pošto sam tamo živeo s Česima, a plus ne znam ko je Tito i ne plačem za Tito, znaš. A Tito umro te godine 80. i ona nama pušta neke pesme, druže Tito, i ceo razred plače, samo Šabani i ja ne plačemo. A Šabani, ako gleda, Sebastijan se zove Šabani u prezime, a on sisa palac ovako. I mi sedimo u prvom redu i on tako sisa palac, a mi ne vidimo iza nas da svi plaču. I sad ona prilazi, što ne plačete vi, vas dvojica izdajnika, i Šamarčinu njemu, Šamarčinu meni. Čim mi pogledamo, plačemo od Šamara. I krenemo da plačemo od Šamara, znaš. I onda, znaš, najsmešniji su mi zato ti neki razni koji kažu, ne znam, kad ja negde kažem za sebe da sam ciganin, jer ja navijam za Zvezdu, ja sebe definišem kao ciganin i moja deca su cigani, izvini, Boro. Naravno. Znači, oni kažu, ja ti nekog vređaš, pa ne bre, navijači Zvezde su cigani, a braća Romi su Romi. I ja ih najviše volim, majke života. Dobro. A znaju to svi. Ja najviše volim ovu tvoju... Ja kad odem Roštiljadu u Leskovac, pidi bre, pa ja sam tamo glavna Zvezda, ima tamo jedna
jedna romska šatra gdje oni održe to i uvek tamo ne bi se volim dođe. Sviraju one, kako se kaže, one... Trube. Ne, imaju saksofone. Čitav orkestar saksofone, ju kako je to dobro. To moramo da idemo jedno zajedno. Pa moramo da idemo jedno zajedno. Ove godine zajedno idemo na Roštiljadu. To je u septembru. To je kraj avgusta, početak septembra. Tako nešto, da. Znači idemo zajedno na Roštiljadu, viš kako će se provedemo. Ne, ti trebaš svi zajedno na Šabački vašar. Moraš priznati da najveći show napravi svaki put. Pa da, možemo da idemo i tamo. Posle Šabačkog vašara ti uvijek svake godine praviš u... U Rosićima. Tako je. I nisam mogao dva puta za redom da dođete. E, ove godine dođete i u Rosiće na našu proslavu. Mi tamo pričemo dola na ražnju. Znaš, ti si bila nijednom, zvala sam te stopu. Da, jesu, pravo si. Ali sam ja bio na proslavi kad si pravio u jednom, na Terazijama, ne kažem sad u kom lokalu, kad si pravili rođendan. Pa da, svaki put sam i ja to. Sjećaš, bio sam na Bini s tobom i najavili smo i tortu i... Jest, uha, to je... To je žurka bila, stvarno mora da... Ozbiljna žurka je bila. To je bila na jedna od jačih žurki koji sam bio. Kako nije. Ali svake godine bude zaista fenomenalno. Ja volim da pravim žurke, treba živjeti dok si živ. Treba se veseliti dok možeš da se veseliš. Naravno, znaš, ima ovih mnogih, samo skupljaju pare ko krtci i štekuju se i ništa. I kukaju. I kupuju neke zidine, neka kola, neka. Čekaj bre, daj živi malo, aj malo da živimo. Ajmo malo se provodimo, ajmo malo da... Jer šta ti na kraju ostane? Samo to što si proživao i potrošio. I uspomen. Koje su pare tvoje? Samo one koje si potrošio. Samo one, tako je. Tako. Ali evo kaže jedna poruka, pozdrav Milicu i Boru, nedostali ste veliki, veliki i najveći pozdrav Vučku, jedinom i neponovljivom čovjeku, ama bre ljudini, volimo ga, kaže Duka. Eto. Dosta poruka stiže, poslije ćemo eto i to hvala, da čitamo. Hvala Duki, Duka mora biti da neki način železnik. Ovo je Duka, ovo je jedna gospođa. Ja isto sam pre mislio da je muško, ovo je gospođa jedna koja šalje to poruke. Da, dakle, ajmo pre nego što nastavimo da pričamo sa tom, da pogledamo taj klip zbog kog sam te pozvala. Da, to sam teo da kažem. Zvala si me zbog šmrkanja, a da vidimo ne, kako šmrkanja. Ne, nisu zbog toga. A nije zbog šmrkanja. Nije taj klip, pa neću to. Dobro, pričat ćemo i o tome. Možemo i o tome da pričamo. Najstarija, najtačnija životna mudrost, probirač od tirač. Znaš, ko mnogo bira na kraju... Bira birka pa naloga. Nema tu šta ima se bira, bre. Znači, ne postoji ideal. Princ na belom konju ne postoji, Ana. To je samo bajka. Postoji... za nekoga ima neki princ na belom konju. Ali, ne može, moraš... Život je kompromis. Ne postoji idealna osoba. Da, samo što te kompromise uglavnom žene moraju da pravimo. Pa nemo, majke ti, a mi ne mora pravimo kompromise. Života ti, majke ti, a mi ne mora pravimo kompromise. Slabije. A nije tačno, pravimo mi kompromise. Ja, brojne kompromise iz ljubavi praviš. Evo, kad bi ja tebi rekao da moja ova sad žena, druga žena, nume ništa da spremi osim da isprži jaja, a ja je volim. A sve sam spremam da jedem. Samo me da pere sudove i da napravi kašicu za bebe. A to je kompromis, pa šta sad? Idealna žena ume idealno da kuva, ali takva redko. Ne možeš spojiš sve. Neku manu mora da ima svako. Idealna žena, idealno kuva. Pa da, ali postoji. Imamo mi rubriku neku vam ti, ali to možda dođe da spremim. Ja umem odlično da kuvam. Ti? Jer da smo znali ovog jutra mogu ti da spremiš dobro. Ne znam, da ja odlično kuvam, stvarno. Šta spremaš, gulaše? Pa sve spremam. Ja sebe definišem kao... Najviše, kako ti kažem, znam sve da spremam. Volim da spremam, verovala ne, vegansku, vegetarijansku hranu. Svarno. Da, ja jedno vreme nisam jeo mesa, pa sam ponovo projeo meso. Ali nisam jeo meso zato što mi smetalo, ne zato što sam ja sad neki ideološki protivnik mesa, jok nego. Tako, smetalo mi, nije mi bilo dobro kad jedem meso. A sad jedeš ono? Sad jedem, ali ne preterujem. Umem dobro da kuvam, ali žena moja ne kuva, ova druga žena ništa ne kuva. Što ja kažem, još jedino verujem da je riba prava u ostalo. Pa je, ali vidi, da ti kažem, ovo oko kompromisa što si me pitala sad za ovom, dakle, ceo život je kompromis. Pa je li ima neko idealan? Evo ti si s Borom, je li Bora idealan? Jesi ti idealna? Ja jesam. Ko je idealan? Jesi klinac. Ne, pa to nije. Niko nije idealan. Niko nije idealan. Zašto ja nisam idealna? Ali šta je ljubav? Ljubav je prihvatanje tog nekoga sa svim njegovim lepim stranama i ružnim stranama. Sa svim njegovim vrlinama i manama. I to je kompromis. Ali kompromis je da budu... Bora, evo, zagine s drugarima celu noć i ti se nerviraš, ali ga i dalje voli. Ma ne nerviram se ja. Ja on je napravio bauk što sam mu jednom rekla, jel imaš ti kuću, nikad ga nisam ni pozvala, nego mi je obećao da će mi suši kosu, jer imam upalu mišiće od teretane. I obećao je da će mi suši kosu, rekao idem na pola sata. Ali nemoj ga da dođe, Mikiša, dok dođe, dok opere auto... Pa onda nemoj da mi kaže da ćeš ići na pola sata, ne bi prala kosu. Pa dobro, nije znao. Daš, ima ljudi koji odu po cigare i nikad se ne vrate. Pa to je taj. Jesi čula za te slučaje? Pa čula sam. Ode po cigare, kaže idem da kupi cigare. Hvala Bogu, pa ne puši, inače ne bi bilo s njima. Pušiš ti?
Ne. Ne, dobro. E, a Vučko, evo, možemo i da... Ne drogiraš se. Ne drogiram se. Da, ono što su, eto, to ćemo kasnije, to ćemo se za kraj emisije, što su eto napravili. Eto, na nečiju žalost, ne drogiram se. A voleli bi. A od tih poroka volim da popijem, ali ponekad. Da, ali evo... Ako kontrolisam. Tema, eto, vidim... Sinoć sam bio s vašim kolegom Sarapom ovde, sa našim kolegom Sarapom. Ne znam kako je on ustao jutros. Uopšte mi nije jasno. Nije mi jasno kako. Bili smo na jednoj proslavi. Jedan naš prijatelj pravio proslavu u centru grada, u jednom klubu. I jutro sam, čim sam se probudio, oko 6-7 sati, mene deca probude mala. Ja uključim i vidim, sedi Sarapa priča, obučen, bela košulja, sivi, svaka čast, bravo. Kako ustane, nije mi jasno. Tako ja isto. Ostali smo do, boga mi, do 1 sat. Ali vidiš, ustao sam da dođem. Mislim, ja moram da ustanem i ovako. Svakako si rekao da moraš da ustaneš. Tako da smo malo smo popili, ali vidiš. Malo, pa, da lepo si rekao malo. Malo smo popili. To je to, pa nije to puno. Evo, Vučko, moram te pitan, zašto mladi brakovi teško opstaju? Pa ja ne znam, ja nemam mladi brakovi, ja sam... Dobro, inače, evo sad kažemo da je... A ne, inače, pa zato što ljudi nisu spremni na kompromise, zato što ljudi, sad je ništa lakše nego se razvesti. Znaš, sad ono kao posvađaš se, pa ljudi moraju da shvate da brak nije veza. Ono sad vas dvoje ste u vezi i otkud znam, nešto se desi, vi raskinete. To je jedna priča. A brak je nešto ozbiljnije. U brak ulaziš valjda da bi imao decu. Ja ne vidim drugu svrhu braka. Stvarno. A izvini, što smo mi u braku ako nećemo da imamo decu? Je li tako? Da. Pa tako. Znači, postoje ljudi, nažalost, koji ne mogu da imaju decu, takvi ljudi treba da usvoje decu. Deca su suština života. Dobro. A kažeš kompromise. Da li kompromise treba da budu na obostranu? Meni je skoro pričao jedan moj mlađi rođak, koji je bio u braku jedno dve godine, i kaže, kako si, ja ga sretem ga negde tamo kod mene u Arilju. Evo, razvodim se. Što se razvodiš? Pa, tu nešto. Pa šta je bilo, šta je problem? Problem je to što on previše radi, a ona, pa u stvari nema problema. A ona, valjda, u suprotnoj smeni, pa se ne viđaju, pa su se odaljili, potpuno bez veze. Pa dobro, to ima kako bez veze. Možda žena se osjeća usamljeno. A što ste se, draga, venčali ako ćete zbog toga da se razvodite? Pa osjeća se usamljeno žena. Ne znam da li ti planiraš da se udaš za Boru, ali ako planiraš, onda dobro razmisli pre nego što se udaš. I ti, Boro, dobro razmisli pre nego što se oženiš. Jer brak nije sprdnja, ali ne bi smela da bude. Pa ne bi li, ne postoje džabe, zaveći bračni. Dobro, ja sam se razveo posle 18 godina, 19 godina. Je li ti teško pa razumiju, s obzirom imaš drugu ženu, nećemo sad... Ti pa ovako teško kao čoveku, kao osobu. Pa jeste, to je mala smrt, tako kažu. Znaš, ko ti kaže da je lako prošao kroz razvod, taj laže. Ili je bezosećajni kreten. Pogotovo kad imaš decu. Ili se udao zbog papira. Pa, na primjer, ali dobro, to nisu brakovi, to je papirologija. Dakle, ali, znaš, to je, pogotovo kad imaš decu, jako teško. I to ti zauvek ostaje kao neka vrsta problema. Ali moraju da se ispunjavaju bračne obaveze. Aha, kad kažeš bračne obaveze, misliš na... Na, misli na sve. Koji su to bračne obaveze, najbitnije? Žena treba da ispunjava bračne obaveze i muškarac treba da ispunjava. Koje su ženske bračne obaveze, kažemo, što ona treba najbolje? Ženska bračna obaveza je da odgaja i podiže decu i da drži kuću čistom, a to je teško. Si video kad ti naplati spremačice 8000 za 4 sata? Si video? E, to košta. A sad se Bora, ako smem da kažem, što da ne smem, sad se Bora, pre nego što su uključile kamere, hvalio kako ima najlepši stan u Železniku i pokazivao mi slike, a sad ja kažem čija je to zasluga, sigurno nije njegova. Moja, normalno. Ali ako ja, gade, žena, po mene, evo ja ću ja kažem, ti me ispravi. Žena znači mora da bude sve skuvano, opeglano, čisto. Znači da danas, sutra vaspita decu, da ih odgaja, da ih rađa, da ih školuje i sve to. A muškarac treba da doprinosi kući, da bude zaštitnik ženin i da bude neko, tako da kažem, jača strana, znači da ženi pomaže. A danas muškarac niti otvara vrata od automobila, niti pridrži kese, niti je alfa i omega. Ako treba da donosi pare u kuću, onda si sponzoruša i ostalo. Evo ti meni reci koje su to, ajde da kažemo, obaveze žene, a koje muškarac? Pa, to je sve stvar dogovora i kompromisa. Znaš, po nekom pravilu žena bi trebalo da kuva. Neke žene ne znaju da kuvaju. Je tako? Pa šta, onda uzme muškarac kuva ili se hrane po restoranima. Da, ti si rekao, da li ti se to žena naljutila kad si rekao, samo zna jaja da ispršio, tako? Pa dobro, malo sam pretjerao, ne znam, ovo je bilo malo ako... Zna i sandvič.
pa zna i sandvič, zna i po neku pastu da napravi tako. Ali sigurno žena uživa, pošto ti rekao ti kuvaš da kad muškarac, ja znam da su muškarci bolji kuvari nego žene. Ja obožavam da kuvam, ne volim da perem sudove, pa smo tu našli podelu rada, znaš. Tako i ja isto ne volim sudove da perem, volim mašine. Ali napraviš kaos u kuhinji. Ne, pa trudim se da na, mislim, trudim se da ne napravim. Ali umem svašta nešto da skuvam. Evo sljedeći put, ako vam rade ova kuhinjski aparat, mogu bi nešto. Mogli bi nešto lepo i da napravim. Mogu bi nešto da napraviš. Doručak, što da ne. Ili eto, možeš i tu neku vegansku hranu. Ja pravim sad kod nas na Informer televiziji jedna kuhinja, studiju, pravi, pravi delovi, prava kuhinja. Bo ću stvarno da kuvam. Znaš, kad neko dođe, pozovem vas u goste i mi klopamo nešto. Pa da, tako je. I ispadne loše, kažeš loše. I ono što kogu puta nam je ispalo i zaboravilo. Šta je ovo, razumeš? Jesi ti dobra kuvarica? Ja, odlično. Je li moral dobra kuvarica? O, jeste. O, mogu ti reći da je odlična kuvarica, ali neke stvari ja bolje spremam neke ona. Šta najbolje pravi? Pa najbolje... Pošto je ona iz Novog Sada, ona verovatno neke... Pa ja, znaš šta, ja ti najbolje pravim sve što nema veze sa pečenjem mesa i sa roštiljima i sa, što ja kažem, mrtvim životinjama. Ne znam, ne umem to. Pa slabo i ja ne volim ga. Nije da sad kao nešto sam zastupnik i zaštitnik sad u smislu životinja kao i toga. Ne, ne smatram da je to tačno jer onda ne bi se životinje međusobno jele i ubijale, ali jednostavno ne volim. Ne volim domaće životinje, moramo nešto razumjeti, domaće životinje su, sama reč kaže, domaće, zato da bi se, mislim, one ne postoje u divljini, nego smo ih mi ljudi napravili da bismo ih jeli. Ne kažem da je to sad, ali ume i meni je žao. I pas da i meni je žao. Kukus. Pa i ume, pa da, pa to ti je sve vidjeti, ti kažem, to je sve... I svinja, ćurku, svašta sam ja vidjela na selu. Pa jeste, pa ja sam bio ovaj... To je jednostavno lanac iskrene. Jeste, pa normalno. Tako da, a Bore bolji za te mesine? Ja, meso, piletine, rolovane, punjena, da. To, bifte, to sve ubijam kako spremam. Ali posle kuhinja i one ručke gde se začini uzimaju... A nije, obrišem ja, nemoj zezati. Znam da očistim za sobu. Ponekad. Uvijek, pa znam. Nego što sam ja malo traljav, to je druga stvar. Trapao sam malo i... Malo je trapao, sve mu ispadne. Pa da. Iz ruke i ostalo. A znači nije se naljutila sad? Ma jok, pa nije, ma jok. Ali dobro, tu ste napravili kompromis. Malko mi poslala poruke, sad ćeš da vidiš, sad nećeš da... Sad ćeš jesti jaja svaki dan, mesec dana za kaznu. Nećeš smeti kokošku oči. Pa ja bi valjalo da ništa ne jedem, ja bi valjalo štrajko je glađeno 7 dana. Što? Ugojio sam se kao mečka. Jesam, kako nisam, nego sam obukao crno, pa se ne vidi. Znaš, što ti je tajna nas debelih ljudi? Crno, zezduo sam se, vidi. Pa jesam. Zezduo sam se, otišao sam u magazininu u nekim svetlo-sivim pantalonama i u nekoj sivoj rolci. Dobio sam 1000 poruka za ovaj moj sin, sinoć, da kaže, tata, gledao sam reprizu magazina Inija. Kažem, dobro, i moraš hitno da mršaš, debio si ko mečka. Dobro, ti si pričao i o autofagiji, da si malo i na tome bio i na iskrenu, da si korigovo. Ja sam imao te, gledao sam ove neke razne ljude i čitao sam puno o tom izgladnjivanju, pa sam pokušavao i to da radim i to je, mogu ti reći, jako dobra stvar. Ja, mislim, bar meni, to individualno, naravno. Da. Dakle, najduže sam uspio da gladujem nekih 110 sati, ako se dobro sveća. Svaka čast, ja nisam gledao. E, danas, to je, to je, eto, računaj, to je 4 dana je, puta 24, to je 100, znači 5. dan. I prekinuo sam tako što sam greškom sa nekim majstorima popio čašu viskija i onda prosto ne možeš, moraš nešto da pojedeš. Pa da, je, pa ne bi ali ni mogu vidi, više gladovanje da izraš. Pre neki dan je kod nas na televiziji gostovala Vesna Jugović. Znate koja je Vesna? Vesna da Vinča. Ova direktorka Miss Srbije i Miss Crne Gore. I onda je ona pričala da ona 42 dana ne jede ništa. Samo pije vodu i čajeve. I neke sokiće. I ona kaže da se osjeća fenomenalno posle toga. Ja mogu da vam kažem da sam ja tad, kad sam gladovao tih 100 i više sati, se osjećao zaista fenomenalno. I imaš vrlo čudne dešavanje u organizmu kad gladuješ dugo. Znaš, recimo, probudiš se ujutru, a jezik ti je, preko jezika ti je ovako debela bela skraba, nečega. I onda to moraš bukvalno sa četkicu za zube da čistiš. Onda drugo ili treće veče iz tebe izlazi neverovatna količina znoja dok spavaš. Čak i ako je hladno. To je neverovatno, a to je neki čudan, kako bih rekao, onako mastan znoj. A si pio vodu? Moraš se tuširaš. Vodu sam pio i čajeve. I dozvoljavao sam sebi jednu kafu dnevno, vada to ne bi smelo. Ali ja sam malo zavisnik od kafe, pa onda jednu kafu dnevno. Dakle, meni je to pokazalo se kao zaista jako dobro. Ali si možda vadio krv i gledao i upoređio rezultate? Na početku tog izgladnjivanja ili kako se to kaže, autofagije dugotrajne i na kraju i odlično, mnogo su bolji rezultati posle. Ili ti samo jedanje?
Ne, ne, ali to je zato što nateraš organizam da pojede neke loše stvari. Da, da. I to ne bi, sad ne mogu pričam na televiziji, ali to šta za tih 3, 4, 5 dana izgladnjivanja izađe iz tebe, ti ne bi verovao. Da, autofagija. Pa dobro, to je post, to postoji od pamti veka, samo su tu sad malo... Ali to je nekad bilo, vidi, mi to ne znamo. Recimo, moj pokojni deda, on je postio sve postove i ja postim sve postove, to je nama familijarno. I recimo, on je uvek prva tri dana božićnog i vaskršnjeg posta ne jede ništa. Čak nije ni pio vodu. Popije vode samo malkice da baš ne kolabira. Znači, samo malo gutlje vode i to je to. To se zove u toj nekoj tradiciji suho jedenje. Dakle, ništa ne jedeš tri dana. Prva tri dana posta i poslednja tri dana posta, to je bio takav običaj, ništa nisu jeli. Znači, šest dana puta dva velika posta, znači 12 dana godišnje, on ništa nije jeo. I doživeo je 80 i umro je 2006. godine, a bio je 23. godište. Znači, 83-4 godine. Znači, a prošao je rat, prošao je silne neke probleme i da ne pričam sad, nije ni važno. Tako da to biće da je zdravo. Biće da je zdravo povremeno ne jesti. Da. Rekao si nam koje si ti kompromise napravio zbog svoje supruge, a nisam rekao koja je ona zbog tebe napravila. I ona je napravila ogromne kompromise zbog mene. Mislim, a to je ljubav. Razumeš, kako nije? Dobro, daj nam neki. Šta njoj smeta kod tebe? Mi smo se upoznali slučajno. Znaš, ona je na sajmu knjiga, sajmu medije. I niko tu nije mogu ni da pretpostavi. Ona je išla u Železnik. Ja kad me pitaju odakle znaš ženu, ona 18 godina mlađa od mene. Ja kažem, pa išli smo isto u osnovnu školu. Jesmo, ali ona kad je krenula, ja sam već bio... Ona je išla isto u Nazor. Da. A slažao se Nazor, se zove Stefan Dečans, kao po crkvi. Da. Ali mi zovemo, da. Dakle, ona je 18 godina mlađa od mene i tako desilo se. Nije to niko planirao. Desilo se, ljubav se desi. I naravno da ona napravila mnogo kompromisa. Ajmo da budeš sa matorcem 18 godina starijim od sebe, drugo, znaš. Drugo, ona je žena završila medicinu u Beču sa nekim ogromnim prosekom, 9,5, 9,6. I umjesto da specijalizira, da bude neka već sad za ove godine ozbiljna doktorka, ona gaji troje dece. I to je isto kompromis i to je hvala joj na tome. Teže kažu gajati djecu nego studirati. Pa jeste. I da budeš domaćica. Ja volim djecu, ne bi imao šestoro djece da nemam djecu. Volim djecu, obožavam djecu i imao bi još djece da se ja pitam, samo ja. Možda ću imati, ali je odgajati djecu naporno. I veliko i malo, mala su djeca, mala djeca, pa su, vidjet ćete, Bože zdravlja. A velika djeca su veliki problemi u smislu znaš, drugih briga, drugih sve, oni, evo sad ovaj moj najstariji, ti ga i znaš, Vukašina. Da, svako. Mangupčić iz Železnika kaže meni, Ćale, idem u Češku malo, ono, posle nove godine, sa devojkom, pa idi. I sad on mi nešto priča, onako, u fori, ja sad, onako, u nekim polurečenicama, ja pomislim da ide on nekim autobusom, prevozom, kombijem, nekim ide, neka grupa njih, razumem. Kad ispostavi se, on otišao kolim, upalio kola majstor, iz Beograda otišao u Prag na tri dana. I sad, znaš, ti ne možeš da ne misliš, ej, kako će da vozi, da će negde da pada sneg, hoće li negde biti led. Znaš, to su ti, ali to je roditeljstvo. I naši su brinuli zbog nas. Evo Ljilja Ilić kaže, bravo, gospodin Vučićević, svako vam je na mestu, pravo ste, u brak se ne ulazi samo zato što ste u braku. Mladi nemaju dogovora, jedino se slažu ako jedan sve aminuje, a drugi radi po svome. Tek kad se razvedu, onda shvate kako je u braku lepo. Samo se treba dogovoriti i prilagoditi. To je stvari najlepše. To je ta zajednica, stvarno, ne kažem da treba bi u crkvi da je to sveta zajednica. Stvarno jeste. Znaš, sad će neko reći što si ti raskinuo svetu. Pa što da radim, tako se desilo. Što da varaju svetu zajednicu? A ko vara? Pa ti ne znaš ko vara. Ajde da pređemo. Samo da pitam, muškarci, to je moja omiljena tema. Zato što, jesi provalio to, Boro, kaže, žene uvek govore muškarci varaju. A s kim mi varamo? Jesmo mi, izvinite na izrazu, pederi, pa se međusobno varamo ili šta? Jesmo li svi ti? Pa nismo. Znate, ima i takvih, ali nismo. Ja bih ti odgovorila sa kim varuju, ali ne mogu, ne dozvoljava mi kodeks. S kojim ženama? Pa sa vama, ženama, svima. Sa kojim ženama? Pa sa svima. Sa kakvim ženama? Čekaj, samo jedno pitanje, Milice. Ako svi muškarci varaju, kako je moguće da ni jedna žena ne vara? Evo, objasni mi, odgovori mi na to pitanje. Ona učestvuje u prevari. A učestvuje u prevari, a ona ne vara, ali učestvuje u prevari. A, dobro, zanimljivo. A još jedno pitanje da te pitam ja, ovako. Ako, s kim, dakle, svaka žena s kojom sam ja bio, a u prethodnom periodu sam se bavio ženama,
sad više ne. Ovaj. Dobro. Nijedna mi žena, jel tebi Boro, ti isto nisi, sada se delažemo, sad si s Milicom, ali da. Si pre Milice, znam te iz privatno, bio si ovako vrlo aktivan. Jel ti neka žena rekla da si 10. 12. 14. Nikad si svako bio drugi, treći. Drugi, treći, pa da. Svakoj sam bio drugi treći. A ja sam kao klijent govorio njima, pa koliko imaš, kaže ona, 21 godinu, ima sam... Evo i Milici se vjerojatno drugi treći. Ja kažem, pa nije to dobro. Kaže ona, što nije dobro? Ja kažem, pa ti do 22. treće, da eto, poštovanje svim ženama, da neka ne pomisli što loše, trebala si bar da imaš 15. Sram ti bilo kako 15, kažem, pa evo, da si, kažem, imala momka 16, 17, 18 godina i da si ono, ko tineđerka menjala dvojicu, trojicu godišnje, to je za 5 godina 15, šta je to, nije ništa. To je, neće to žena nikada priznaju, čak ni one koje se tako... A one koje to priznaju, one su carice, kažem, normalno, prošla sam, sad sam se udala, sad hoću sud. Ko su ti carice? Pa kad kaže istinu, nekada... Juš, šta sam sad radio? Što isto sam menio, pa imaju svaka deva, ima potrebu, ko klinka, kad je 16, 17 godina, 18, ima momka... Koji 16 godina, o čemu ti pričaš? Pa nađu momka, ti neđeski, ali možda prvi momak je bude... Sa 17 godina, majko. Razumeš? Sa 17, da. Pa to ti kažem, 16, 17 godina, nađeš dečka. Ali, kako, to je više simpatija. Dobro, prva ljubav nije to, to prođe godinu dana veze. Nađeš drugog dečka, 5, 6, 7 meseci da prežali šok, pa nije mi to to. A to je, Boro, to je, koji ti godište? 88. Pa dobro, i ti si... Ja ne znam, ja sam bila sve u par dugih veza po 2, 3, 4 godine. Ti si 90 neko, tako? 94. Pa da, ti si mala. Ali ove nove generacije, recimo sad generacija moga mlađeg sina Mihajla, koji je 2006, sad puni 18 godina u februaru, ja ga pitam stalno, si imaš neku devojku, kakav je lep, bez da li ti njega znaš. Visok, lep, on mi je onako najbolje ispao. Znaš, onako visok, lep, original Vučićević, ja nisam original. Mislim, ja sam povuku na Iličiće, to je na ove... ženske, babinu liniju. Pa to, tako se zna. Mali, debeli Iličić, a visoki mrčovi Vučićević. Dakle, moj sin, pravi Vučićević, onako šmekerčina. Evo, 18 godina i stalno tu imam neke devojčice, ali nema, nijedno mi ne predstavlja kao ide u prvu ekonomsku školu, ženska škola, znaš. I šta kaže? Ja išao u prvu ekonomsku, to je onako... Tamo sam postao ljubitelj žena. Ja isto na višoj poslovnoj, kad sam video, ja nisam žensko od Lole naš video. Pa kak ti išao u Lolu, ja? A kad sam otišao na višu gore, u Loli, u Železniku, nijedna devojčica nema. Kažem, au Bože, hvala ti gde sam došao. Eto, to. Odme završio faks. Odme se u roku. Normalno. E, i sad ja pitam Mihajla sina, imaš ti neku devojku? Ma ne, ne, Ćale, ko još ima devojke? Kaže, kako ono ne možeš? Kako je moguće to? Ma ne, Ćale, imam kombinacije. Kombinacije ima sa 17 godina. Kombinacije. I onda ga je pitao, znaš kako se oni muvaju? Oni se hotuju, oni se ne muvaju, oni se hotuju. Znate što je hotovanje? Pa ja vas da naučim, a vi mnogo mlađi od mene. Hotovanje je, ja imam Instagram, ti imaš Instagram i sad se mi hotujemo. Kao vatrice šaje. Ne razumem se, TikTok. Zna Bora što je hotovanje. I ja tebi pošaljem sliku, neku moju finu, pa ti pošalješ meni tvoju finu, pa onda mi tako se shotujemo i onda posle toga dođemo do nekih golišavijih slika. Šaljemo jedne drugima. I kad se dobro ishotujemo, mi se onda, kaže, dobro, i šta kad bude kad se ishotujete? E, kaže, onda se sinujemo, ali ne ono da vidim poruku, nego se vidimo. I onda kad se vide, onda se mečuju. Mečuju, to zna, a mečovanje je sad, znaš, sve. Da. I onda, ako to valja, onda postaju kombinacije. Ako mečovanje ne valja, ništa, nema veze. Dakle, ti si nam sve sad objasnio proces. Bojim se da dolazimo u situaciju da više nema muvanja, više nema muvanja, više nema zavođenja, nego je sve na mrežama. Mi kad smo bili deca, evo kamerman se smeje, on je negde moja generacija, mi deca, mi kad smo bili mladi, to je bilo ono, hoćeš li da pođemo? Ajde da profuramo, znaš, pa smo tako se muvali, pa stiskavac plesali tamo po Železniku, po nekim klubovima, nekim kafićima gdje smo bili sve vuklice. Ali to je bilo neko romantično muvanje, pa onda nije bilo mobilnih telefona, nego onaj telefon ovako okrećeš i kaže, dobar dan, da li je to Stan Vračević? Ja ću se setiti jedna moja bivša devojka iz Železnika. Dobar dan, da li je to Stan Vračević ili dobro večer? A ja mi se tata. Jeste, izvolite. Mogu li dobiti Milicu? Zvala se isto kao i ti. Ko je traži? Ja kažem, pa traži je Čika Mićo, traži je Vučko. Koji Vučko? Ja kažem, pa Vučko iz škole, mi se znamo. Šta ti treba ona? Izvinite, ne treba mi ništa. Sad ću da je zovem. I onda si čitava trauma dok dobiješ devojka. Ovo sad, ono, to ovo sad puf, hot, puf, hot. Nema to nekad bilo. A zato su takve veze, puf.
Pa, verovatno. Zato su i puf, zato što devojke danas sve prebrže. Šta imaš da poručiš onim damama koje traže princa na belom konju? Pa nema princa na belom konju, to sam rekao u ovom klipu koji ste pustili. Si sigurno? Pa nema, joke, redki su. Nema. Evo, ja mislim da sam ja sad u ovoj moj drugoj ženi princ na belom konju, duše nisam belom konju, nego na belom autu nekom drugom, ali ne postoji to. Ali se ponašaš prema njoj kao princ? Pa trudim se, ali to dolazi s godinama, znaš. Kad si klinac, kad si nekim godinama 20-ak, 20, od 20 do 30. Kad si klinac do 35. Ej, tad juriš trofeje, aj se ne lažem. Kad si klinac do 35, priznaj, vi ste klinci do 35. Pa ja sam bio klinac do 40. 40 i neke. Iskreno, pa sad bratski primi potpuno. Pa šta, pa to je normalno. Znači ja sam bio... Šta je to normalno? Pa tako je bilo. Ja se osjećam isto kod... Nije normalno, nije. Evo da je normalno, nije. Ali prosto tako, ima nekih... hemije neke u našim muškim glavama, mi moramo da proživimo, ja bar mislim da moramo, moramo da proživimo to neko, znaš, ono, samo potvrđivanje. Samo potvrđivanje. Znaš, da sam sebi nekako dokažeš da si ti, tako što si bio sa izvesnim brojem. Nije važno. Jel vam ono kao do 100 onda se smiri? Pa nisam, ja ne znam, ne vodim računovodstvo, stvarno. Znam neke drugare koji imaju i spisak i utiske. Imam jednog drugara koji ima svesku. A imam i jednu drugaricu koja ima svesku. Drugaricu, ja nemam svesku. Danas za nju pišu. Pa ima svesku iz mladosti. Jedna moja prijateljica, ja nemam drugarica, to moram da kažem. Ja mislim da ne postoji muško-žensko drugarstvo. A zašto? Pa zato što je to nemoguće. Moguće. Moguće je kada je jedna strana nezainteresovana za drugu stranu. Odnosno, kad jedna strana, recimo, moguće je da ti imaš, ja bar tako mislim, ograđujem se, da ti imaš druga koji je, recimo, gej. I koji te ne gleda na način muško-ženski. Pametno čovjek priča. Jeste. Nemoguće je da ja... Pametno, pa ti imaš mnogo drugarica. A ne daš, pa to... Zato što ti više mi ne daš da imam drugarice. To su prijateljice. Meni ne daš da imam drugarice. Ja tebi ne dam, nemoj da lažeš. Nego njemu je svaka drugarica. Nemoguće. Možda imaš koleginicu. Drugarica ili od njegovog druga. Možda imaš koleginicu, prijateljicu, školsku drugaricu, ali drugaricu, da šta je drug? E bre, drugi je bre, nešto mnogo više prijatelj. Znaš ti šta si sad ti uradio? Šta sam uradio? Sad kao ženi rekao, idem sa drugaricom ili prijateljicom na kafu. Ona zna da ja nemam drugarice. Ja sam imao drugarice iz škole, drugarice sam imao kad sam bio mlađi, ali sve su mi ili bivše devojke, ili više nismo drugari. Ili si papijet, bile i... Jer kod svake sam nešto probao, pa i ti si, nemoj da lažeš. Gde, u školi? Ne. Pa. E, možda proveriš. U školi ne, nego u srednjoj jesam. Dakle, sa tim drugaricama koje si ti bila drugarice, kod svake si probao. Pa ti je neka sad bivša devojka, a neka ti je... Sad sam nešto rekao što nisam smio da kažeš. Nije, ne znam. Ne znam što sam. Bar tako? Pa vi ima i ti... Pa ili imaš ti drugaricu, stvarno? Imam stvarno. Jao, bre. Ko ti je stvarno drugaric? Imaš matoru koju ne zanimaju muškarci. Pa i matoru znam, ona mi je komšinica isto. Matora mu je prva komšinica tu. Baš je među prvim komšinicama. Kako te nije zvala na svatku? Matora možda mu bude drugarica. Da. O, matora ne, pored matora ti bude drugarica, pa ti skine ribu ženu i matora. Onda tu kontra ne valja. E, vidiš, to nisam razmišljala. Ja verujem da postoje muška ženska teza. Drug ne, ali matora može, da. Da, da, može da mu matora bude drugarica, ali... Ali znaš kako kažu, dok maca ne zamaše, repom kuca ne zavaje. Prijateljice postoje. Prijateljice mogu da... Muško-žensko prijateljstvo da, a drugarstvo ne može. Ja, moje životno iskustvo ne može. To ne postoji. Zato što ti gledaš sve žene tako. Ne, ja ne gledam više žene tako. Ali šta je bitno, on zna, ima ženu po kuće. Nije, nego ne znaš da kontrolišeš mozak kad vidiš žensko, da to možda ti bude prijatelj. I priča iskreno, vidiš Milica kako priča. Prijatelj može, ne može drug. Ja ne znam da se mi razumemo. Ne, ne znam da se mi razumemo. Prijatelj je meni niži nivo bliskosti od drugarstva. Drugarstvo je nešto, znaš, drugarstvo je... Ono, kao pijete kafe, izlazite i to. Pa drugarstvo je kao što je nekad bio, ne znam kako se sad odnosimo, kao što je nekad bio Bora sa Čanovićem. Znaš, to je drugarstvo, ono, spavaju zajedno, žive zajedno, malo te ne tako. To je drugarstvo. To je bilo, da. A kako, izvini, kako ja da imam ženskog drugari kad sam... Kako da spavaš sa ženom? Možda bude neka potpuno neprivlačna žena. Kaže Bora meni, ma ona gola da spava pored mene, ne bi pipno. Dobro, suzdržat ću se od komentara. Pa reci iskreno, pa normalno da ne... To je nemoguće. Pa lepo je nemoguće. Da neka gola žena i ole privlačenija leži pored mene i ja šta da radim? Da gledam u plafon. Okreniš se, praviš se lud. Daj bre, pora bre, ne fantaziraj bre. Nemoj da, nemoj bre, to je nemoguće. Dobro, ali evo... Sad sam Bori napravio probleme bračne. Ali evo... Imam mnogo drugarnice, ja ih tako nazovem, kažem, mi smo stvarno drugari, ako majke ti. Samo nemoj više da se...
Evo, Zora kaže, pozdrav za Vučka, da ga nema, trebalo bi ga izmisliti, bravo, sve se slažem sa Vučkom, da ne postoje muško-ženska drugarstva. Ne postoje. Tu smo mi generacija, ja sam 67. kaže gospođa Zora, ali evo, evo Vučko kaže iskreno... Moja tašta je 67. godište, ne znam sam ti rekao. Stvarno? Da, da. Moja tašta... Jesi slažeti? Marina, pa da. Normalno. Onako. Nema, isto i u to ne verujem, u odlične odnose tašta i zeta, tašta i zeta. Ma ne postoje nigde idealni odnosi, ni u braku, ni u prijatelju. Budu dobri odnosi, ali ono odlični odnosi sad... Da, kao da si dobro, da. Ali ajte, opiši nam idealnu ženu i idealnog muškarca i koje to navike, osobine i karakteristike treba da sadrži. To je teško pitanje, idealna žena. Svaka žena ima svog idealnog muškarca i svaki muškarac ima svoju idealnu ženu. Ono što je za mene idealno, za tebe nije idealno. Ono što je za Milicu idealno, za neku drugu ženu nije idealno. To je prosto tako. A dobro, zna se od prilike, idealna žena 90, 60, 90. A to misliš fizički. Kuva, pereć. I to je različito, i to je različito. Ima ljudi, ima muškaraca. Kako si ti žene preferirao? Voleo, onako, u mladosti, ajde sad. Sve, ali ja nemam tip žene. Ja kao i pravi, kao i svaki pravi muškarac, ja nemam, nisam imao... Si razmišljala da li plavuša, da li crnka, ili si kao maštao bude kao crnka, ono što nisi plavuš ili obrn. Znaš, u šta se, ja mislim, ja sam se bar tako zaljubljivao. Znaš, u šta se zaljubiš? U oči i u mozak. I u osmeh. U to se čovek zaljubi. A ne sad da li ona ima ovolike grudi ili onolike grudi, da li je... To sve prođe. Jel gledate vi to muškarci, jel tebe onako? Pa ja ne. Naprimjer, gledaš šta je žena obukla? Naprimjer, ono kao... Da, da li ima stila i gledam recimo... I gledam recimo da li ima ritma. Meni je to jako važno. Ritma, da zna da igra. Ako smo negde, ako je van ritma... Znaš, ako ne osjeća ritam, meni tu... Onda i gledam članak, moram da priznam. Gledao sam. Člankove. To je isto bitno po čemu. Pa meni jeste, ali to je moj verovatno neki fetiš. Ja kosu gledam oči, što ti kažeš, zube. Ali članak ovako, daš te članak ovo tu. Dobre, kako ne znam. I onda imao sam neku kad sam bio ranije. Znači, ako mogu... Da je uhvatiš članak. Da, to je idealna žena. Ali mislim, to su moje fantazije bile, to bez veze. Da, ali ako ima broj... Znaš, ako ima... Ako ima 40 broj... Ako ima u sebi članak, onda nije baš privlačno. Znaš, ja to zovem Busemić, futbolerski. A dobro, ima i toga, to vidiš. Ali dobro, sad pitali ste me, ja sam rekao, nemoj sad da se neko nađe uvređenim. Ne, brema. Recimo, tvoja Milica ima sjajan članak. Eto je Milica, nisam znao. Pa vidiš, čoveče. Pa vidi, evo sad mora pogledati, nije vidio, mora nije gledao do sad u tvoj članak. Da, mnogo toga ne gleda kod mene. Ne, Bora je, sad mi da kažemo zbog gledalaca, ovo je sad njihova priča, da bi oni bili zanimljiviji i dizali rejting, oni se mnogo vole. Njih dvoje. I Bora je strašno zaljubljen u tebe, ekstremno je zaljubljen. I strašno je ponosan na tebe, jedna ti kaže, iz prve ruke. Eto, ona zna to. Iz prve ruke. Ja to ne znam, ali... Ali me iznervira nekad. E, se posvađaš sa ženom, normalno? Normalno, tri put dnevno. Tri put dnevno, normalno. Tri do pet puta dnevno. Jer izađeš iz kuće, ono, ili šta? Ne, ali, mislim, ja sam redko kod kuće, tako da... E, pa, vidiš... Ti uđeš u kuću kad se iznervira. Kaže, ono, kako ti uveč ideš? Pa to je moj posao, ti si preko dana, ceo dan iz kuće radiš, ne pitan te gde si, znam da radaš, imam svoje obaveze, pusti mene i memo iđemo se. Pa kad si ti kući, kaže ono meni? Pa ceo dan sam kući, ali uveče nisam kući. E, to je velika razlika. Da, da. Noću se svašta dešava, Vučko, da ti ja kažem, preko dana teško da će se desiti. I to je jedna od ključnih reči poverenja. Noć je sumljiva. I to je, pa a što danju ne može se desiti? I šta sam ja sve danju radio? Šta si radio danju? Ih, daš, poslovni sastanak. Poslovni bak. E, ja bi te svašta pitala iz poštovanja prema tvoje supruzi neću. A s obzirom da si vi još rekao da se odrekla studije. Moja žena sve zna, nije se ona odrekla studije, ona je završila medicinu. Ne, nego dalje. Pa nije, sad kad malo podrastu deca, ona će da se bavi svoj posao. Nastavit. Normalno. Hvala Bogu. Šti čuvati deca? Ona je mlada, ima samo 32 godine. Pa hoću ja, imaju vrtići, imaju dadilje, pa nema baš vremena da čuvam deca. Troje dece? Pa šestoro. Ti imaš? Ja imam šestoro, da, pa to treba. Čekaj, najstariji ima... Najstariji ima 22 godine. Ti si kao ona majka što je učinila čudo. 22, da, sad je da. Deca čini da puni 23. U martu puni 23, a ovaj mlađi je 18. 18 i... Čekaj bre, koliko puni moj... Ne, 22 puni ove godine, Vukaši. Vukaši 29. E, a Vučko, ono stvarno sad da se osvrnemo malo i na tvoju televiziju, svaka ti čast na rezultatima, to moramo da ti kažem, ovako zaista ste fenomenalni. Dobar koncert, baš sviđa. Ona emisija što nam se mnogo dopada što radite onako spontano i tu, ali u toj emisiji se često u tim spontanim emisijama desi nešto što se izvuče iz konteksta, neki skandali, svađe, eto i sad i ovaj skandal gde su...
te optužili da eto koristiš nedozvoljene supstance. Kako se nosiš sa tim negativnim komentarima i pritiskom kroz svoju čitavu karijeru? Ne znam da li sam to rekao, nisu bilo upaljene kamere. Dakle, 3. januara uveče, ja bio sam s velikom decom, vodio ih na novogodišnji ručak, izlazim tu iz jednog riblje restorana u centru grada i zvoni telefon, zove jedna koleginica sa vaše Pink televizije, mene, mjer su mi dobri drugari, i zove i kaže, Vučko! Uvijek vidim, šta je? Onako paričan glas. Šta je bre bilo, šta se dešava? Ima problem, veliki problem, kada koji problem? Snimili su te kako se drogiraš, ja se smijem. Ko me snimio? Snimili su te čoveče kako šmrčeš. Šta bre šmrčem? Pa šmrčeš valjda, ne znam šta šmrčeš. Pa ne šmrčem. Pa kako si tako, kaže ona meni, kako si tako opušten? Pa tako lepo što ne šmrčem i ne drogiram se. I ne možda me snimiš da šmrčem i da se drogiram, jer ja to ne radim. Nikad u životu ništa šmrkao nisam. A ti koji su mene optužili, o čemu se radi? Tu je neki, znate vi ono po režijama, mi imamo tu režiju, ja sedim za tim stolom gde ima onaj režijski komunikator. I taj komunikator ima mikrofon. Ja sam hteo da kažem, jer sam bio ozvučan, imao sam bubicu i hteo sam da kažem ljudima u režiji da produže jedan deo programa još 5 minuta i da se ne bi čuo u bubicu, da ne bi smetao sagovorniku. Ja sam prišao do mikrofona, stavio ruku preko mikrofona i rekao produžite još 5 minuta. I to se jasno vidi na snimku, oni su namjerno isekli, izmuljali da se ne vidi. A ko ti se pokotati to? Pa ovi neki politički protivnici, ovi neki žuti hejteri. Evo kaže, Vaso, moram pročitam, pozdrav za Dragana od Nele. Frizera, železnika. A, da, da, znam, pozdrav, pozdrav. I kaže Neda, pozdrav za Boru i Milicu, lepoticu, poseban pozdrav za gospodina Vučka, redovni sam čitalac Informera, mir Boži i Hristo se rodi. Mislim da smo sad jedan od gledanijih kanala u Železniku, znaš. Imamo dva železničanina, po pravopisu se kaže železničanin, pa da to niko ne koristi. Imamo dva železničanina, imamo jednu naturalizovanu železničanku. Imamo stari železnik i novi, ali si vidio? Jeste, prelepo. A si vidio Vučko, ona velika njiva, tu se sad gradi bre, celo naselje. Da, gradi se zgrade, naselje, sve. E, Vučko, ja da ti kažem, ja sam ti spojila nespojivo. Ja sam ti ovako jedna jako urbana i jedna jako tradicionalna žena. Ja bih mogao da čuvam i da hranim svinje na selo, a mogao bih da nosim Gucci i Louis Vuitton i da izlazim u klubu. Da li vi planirate da se venčate nekad? Pa sad u maju, bit ćeš pozvan. Pa sad mi je rekao Bora, izgleda on tad 50. rođendan kuma, baš tad, tog dana, ali probat ćemo. Pa dođeš malo kod kuma, malo kod nas. Ali oko sjedit ću kuma, ali probat ću. Ali, nego deset i meni, vi planirate decu? Naravno, da. Koliko? Pa ja bih volala 4. A znaš, ona planira da... To je to, bravo. Ona planira da mi napravimo 2 puta 4, da kaže da napravimo blizanca. Ona bi volala blizance. Pa ako ima, ne znam, imaš ti u porodici? Meni Čale, brat, pa Čale moj ima brata. Pa ide po ženskoj liniji. Po ženskoj? Po ženskoj liniji. Pa imam. Po muškoj liniji određuješ pol. Pazi, moj... Znači, od tebe zavisi pol. Možda budu sve dečaci, možda budu sve devojčice, možda miksuješ, zavisi od tebe. Ja, kod njega su... Kod moje mama sve devojčice ima. A kod Bore? Kod njega sve devojčice. Imaćeš sve dečaki. Stvarno? Pa evo, moj brat rođeni ima dva sina. Si vidovit? Nisam, ali... E, ali veruješ u sudbinu i u karmu i te stvari, horoskop? Ne, verujem samo u Boga. Samo u Boga? Da, u horoskop ne verujem. A šta su horoskopom? Škorpija? Pa ne znam, ja sam... Vaga. Vaga, jao. Devet u tom razu. Siko. Ali drugo ništa ne znam. Tako kažu, izvijem. Ne znam, ljubavi. Ja ne verujem u te glupi. Stvarno mislim, ja stvarno mislim s to bez vezarije. Ali imaš ono kao period retrogradni Merkur i sve ti ide nabo. Ja ne znam još šta je to. Ne znaš, pa ti si najpametniji što ne pratiš, to je iskreno. Stvarno se ne bavim time i niti me to zanima, niti verujem u to. A reci mi, da li su žene pogrešile što se izborile za ženska prava, da je jednakost i ostalo? Pa nisu. Dobro je da žene imaju svoje prava, dobro je da budu jednake. Ali muškarci to zloupotrebljavaju. Pa ne znam šta ti kažem, ja vidi, ja najviše na svetu volim žene. Ja sam najveći ženoljubac. To se vidi. Stvarno jesam, majke mi. I recimo, ja imam čerku jednu, imam 5 sinova i čerku, Ja moju čerku volim najviše na svetu, volim i sinove. Znaš, vidjet ćete kad budete imali više dece. Kad te neko pita koje dete voliš najviše, pa to je glupo pitanje. To je kao kad bi te neko pitao koji prst voliš najviše. Pa svaki prst, mislim, to je isto. Dakle, to je Bog namestio, svako dete voliš isto, u zrno isto, u dlaku isto. Nemoguće je normalan čovek da pravi razliku među decom. Ali, kako ti kažem, žensko dete ipak nekako žensko traži posebno da znaš, ja ti želim čerku. Stvarno? Zato što su čerke najlepši dar od Boga. Dalaj Lama je rekao, ko nema čerku, taj nikad neće poljubiti najlepšu ženu na svetu.
Wow, prelepo. Ili, a ima još jedna izreka, ne znam ko je to rekao, kaže ko nema ćerku, taj ne zna šta je ljubav. Prava ljubav. I zaista je tako. Nema te ljubavi, nema te žene. Mm-hmm. Nema te, najviše, najiskrenije na svetu i najviše na svetu te vole majka i ćerka. I ćerka. Sve a mi idemo je... kratko na reklame pa ćeš nam reći šta ćeš savjetovati ćerku, ajde. A šta sinove. Nastavljamo i dalje sa aktualnim temama, otirač, birač, zanimljivo. Od koga si to čuo? Kad si to čuo? To je stara izreka. Stara, bre, to babe, dede govorile, da. Ko, kao probirač, nađe otirač. Nemoj mnogo da biraš. Mislim, ti si izabrala, gotovo, nema što da... To je kraj, ona je izabrala. Ja nisam izabrala. Pa kako nisi? Mene on izabrala. Ona priča kako sam meni na foru poljubio nešto, to je bilo. Pa istina živa. Ne, mnogo te voli, znaš. Na forum je smo... priča o tebi, on sam je srećen. Jes, srećen. Mi žene, kao nešto pametujemo ovo, ono, tako u glupe fore padamo da... Ko je najgluplja fora koju si bacio, molim te? Pa nije najgluplja, ja sam ovaj... Neverovatan broj žena je se... je padao na, mislim padao, ali uspostavio sam komunikaciju na tu foru. Čekaj bre, ono upoznamo se, znaš, sad se ona i ja negdje upoznamo. Ja bre, ti, kako se ti peš ne zoveš? I ona kaže, i ona sad kaže recimo Marković. Iz odakle si bre, iz Mirjeva? Ja bre, čekaj bre, ko je tebi u zatvoru? Ćale, stric, ujak, ko? Ma ne bre, ma znam te bre, ko ti beše u zatvoru? I sad se ona zbuni, pa niko mi nije u zatvoru, kakav u zatvoru? Pa kako ti niko... Ja mislim, jesi sigurna, brato strica? Ne, i onda tako vrtiš priču. Ko je u zatvoru, onda gleda, čekaj bre, pa ko je onda ukrao te najlepše zvezde s neba i stavio ih u tvoje oči? I svaka reaguje ovako, ali nastavi da, razumiješ? I onda nastavi. Jeste. A znam si neka kaže... To su ti ono... A gde ti je papirić? Da, ili kad... Znaš, gde ti je papirić? Čokoladice. Pa ko je odbio takvu čokoladicu? Gde je papirić ili bombono najlepšu? Znači, ti znaš sve te fore, ko ti je pregovorio to sve? Pa nikuda. Izvini, uz dužno poštovanje. Glupi za pore. Ali meni je to teški cringe. Ali nema veze što je cringe, ali prolazi. Prolazi. To je za prvi kontakt. Prvi kontakt, znaš. Ali sve žene, moram da ti kažem, koliko god da su, ne znam... Cringe. Starlete ili šta već, susramlje. Padaju na znak pažnje, na ružu i na lepo reći. Normalno. A to je sad, pazi, moraš ali prvo... Ali koliko malo fali ženama da budu srećne? Ali zašto moraš prvo da napraviš, vidi, ja volim što je u Srbiji dalje taj zadržani običaj da se muškarci udvaraju i da muškarci prvi nije prilaze. Nije više toliko nije, baš. A? Pa više, jao, ne znam, žene, ne više žene se udvaraju. Ali recimo, bio sam, mislio sam da je to super. Bio sam jednom u Finskoj, malo vremena. I tamo sam doživeo tu... I to uopšte nije tako lepo kao što nam izgleda. Otišao sam s nekim drugarima u neki klub, tamo muzika svira, pijemo nešto i priđe žena. Čak nije ni devojka, nego žena, 40 godina. Šta piju momci? Ne bre, priđe i kaže, ono, hoćemo kod tebe ili kod mene? Prvo priča nekom tom jeziku, finskom, ja ne znam šta pita. Ja kažem, mi smo stranci, a ona se oduševi kad čuje da smo stranci. Kaže, hoćemo kod tebe ili kod mene, sviđaš mi se. Vidi žena, bre, kako to tako? Pa to ja... Ti rekao, ja ostajem ovde. Pa ne, ali stvarno ne znam. Ja imam neke drugare, kad smo bili deca, znaš, pa bilo ono, 90-ih bila velika kriza i sad mi smo se snalazili sva što smo radili. Između ostalog, smo bili u jednom hotelčiću dole u Grčkoj, u Neakalikratiji, radili smo kao maseri. Završili u Božidar Adžiji neki ubrzani kurs masaže i dan danas znam da masiram. I otišli dole preko nekog našeg druga Grka koji je studirao s nama, pa njegov ujak držao hotel i mi onda masiramo tamo... Tako i gore isto masirao pozadno. 27 maraka je bila, sećam se cena, a oni nam uvek ostavljaju 30. I ti tu sad neke parice zaradiš. A posle nekog vremena ja shvatim da ovi moji drugari koji su bili sa mnom, da oni imaju mnogo više para od mene. A isto radimo. Znaš, šta su radili? Čak sam ja imao više tih, što se kod mene vraćale, kažu da sam imao dobre ruke da. I sad, ja njih pitam, odakle odemo mi, imamo slobodan dan, subota, odemo do Soluna, oni vre kupuju neke farverke, neke patike, imaju, ja nemam te pare. Odakle vama pare, pa kaže, pa mi posle, imaju nekoliko tih klijentkinja kojima idu posle u sobe na potpunu masažu. Da, potpunu masažu, divno. A ja to nisam nikad mogu životati. Te fore, kao ja jako dobro masiram, imam zlatne ruke, to je isto jedna od foreca. Sad masiram samo decu i ženu, stvarno. I mozak. I sestru. I mozgove. Pa da, jeste, da, ali stvarno to je... Jest, verujem, da. A što si želela da budeš kad porasteš? Svi te znamo kao u medijima. Hteo sam da budem, verovalo ne, prvo sam hteo da budem džubretar. To bi bilo fascinantno, ono, narandžasto,
ali ja sam u Češkoj živeo. Kamion i to. U Češkoj sam živeo do osnovne škole, tamo sam se rodio i tamo su džubretari ili kako pepeljarci su ih tamo zvali. Oni su bili onako potpuno narandžasti, sve je narandžasto, sve. Kao rendžeri. Pa, dakle, samo su crne cipele bile. Ja sam želeo, obožavao sam da budem džubretar i kad god bi me neko pitao tako kao malog, šta hoće da budeš, pepeljar. Oni kažu džubretar, pepeljar. Ali onda sam, ne znam kako i niko ne zna zašto, negde već kad sam krenuo u osnovnu školu, drugi, treći, četvrti razred, peti, ja sam rešio budem novinar i to je to. Niko nije bio novinar, niko. Ja sam radničko, seljačko dete, tata mi je moler, majka bila pokojna, Bog da je dušu prosti čistačica. I otac mi je pokojni, potpuno radičko seljačko dete, jer nisam nikakva aristokratija, pa ti me znaš. Ali si je to imao mnogo uspeha, da kažem, u dosta redakcije. Pa da, to je posle, ja sam nešto se, ne znam, to je neki put, nešto, neki talenat. Znaš kako kažu, da li si ikad pomislio da ideš da se prijaviš za skok u dalj? Ali si pomislio da budeš novinar, to je tvoj put. Jesam, pa tako kažeš. Ne znam kako i ne znam zašto, znam da sam ono, da su svi moji čudili u porodici kao, ma dete, budiš novinar, kako to? I znao sam da hoću da studiram novinarstvo i da je to neki tamo fakultet političkih nauka i tako. Da, i čega god da si se uhvatio što se tiče novinarstva, bilo ti je uspešno. Evo, nećemo još dugo da te davimo, znamo da mora da ideš. Kolegijum čeka. Još da te pitam, pre devojke bile su prirodne i to sve malo normalnije. Da li ti se dešavalo, ajde sad ovako malo kasnije, da vidiš neku devojku na Instagramu, društvenim mrežama, top, ono, uživo se razočaraš? Više puta, meni se sad dešava da žene koje poznajem, pošalju mi nekako, kako što ja ne znam baš da koristim, ne znam da koristim taj Instagram, ali vidim neku, ne, ja sam ono otvoren, nema zahteva, ali pošalju, stigne mi poruka od nekoga, poglavno poznajem, a vidim ime onda, znači ime prepoznajem, znam ko je, a na slici nije to ta žena, ili to nije taj muškarac, ili muškarac koji se promene skroz. Majke mi, ne možda prepoznaš ti filter i to ludilo, znaš. Ti, recimo, si prelepa, ne znam zašto bi koristila filter, ali svi koriste filtere. Ali voli malo. I prelepe žene koriste filtere. I prelepe žene vole da to nešto... A što se menjate kad ste lepe u originalu? Pa zavisi od svetlosti, kako slika. Pa sad ne znam, ne razumem se stvarno, ali... Ja nemam ništa protiv, svako traži, svako radi o nekako kako misli da treba, znaš. Samo to kad preteraš u tim botoksima, plastikama, to onda već postaje... Nije to to. Lepo na slikama, ali uživo ne. Da, da, i nije baš, evo možda Bora ima takve iskustva kao ja, i nije baš za... Šta? Nije baš udobno za to, kad pretaraju žene s tim. Ja volim kada, ja njoj govorim ono da ti ne pričam šta je rekla. A dobro, imaju neke žene pre tebe. Da ti ne pričam šta je rekla, šta hoće da uradi, kaže, bo zdravlje, kad se porodi, nije za televiziju. Znači, i rekla sam, ne moš ništa da radi. Znaš šta sam mu rekla? Da idem u Tursku, da se produžim 10 cm, da će me gurati u kolicima 6 mjeseci. Da se produžiš, kako se to zaradi? Čuješ ti to? Dobre. A kako se produžava? Može. Seku ti noge, šta? Pa nešto ti ugrađuju noge. Da, ne lupaj, šta se produžava? O Bože, šta se... O majko moja. Ja rekao, gurat ćeš i mene i bebu. Bože. Ajde, ne priti. To nisam znao da postoji. Ma beži mi. Postoji, ali uglavnom muškarci, da ti kažem, se produžuju. Pa što bi si ti produžavala kad ti imaš idealnu žensku visinu? 1,64 m. Pa šta ćeš više? Pa bar na 70. Pa zašto? Pa nekako ne znam. Ne znam šta hoće, za čim pati, lepa, prirodna, normalna devojka i to malo... Ne, ja sam pokazala njemu, ja ne krijem svoje fotografije pre bilo koje korekcije, isto sam bila normalna. Dobro, što da ne, ali vidi, ali kako ti kažem... Ti me znaš kad tad nisam imala ništa, sad kad smo se mi upoznali, ja nisam ništa imala. Ništa uradio. Kad ti se javno javila, posto kažeš, Milice, šta uradio od sebe? Nije, vjerojatno. Ne, to samo ovi priče, jer sam se u Zadruzi gojila 15 kila, pa sam se izreformisala bila. Pa kao izgleda kao da sam... Bile sam gojila 15 kila u Zadruzi? Da. Kako život? Pa jela sam hleba i palentu. Nismo imali, tad nije bilo ko sad ovo elita, ovo... Tad je bilo... Hleba i palent. Budžet ti bude 500 dinara, pa sljedeći nedelje nula, pa sljedeći nedelje nula, pa ti jedi. Nije vam lako. A ja sam se lepo snašao, eto. Ja ne bi ušao u te realitije nikad, pošto znam sebe, znaš. Zna to. O, pa ne. Napravi kao. Kao bi bio komentator ili kao... Ma ne bre, ja bi izdržao, kakvi 15 dana, izdržao bi 3 dana. Da budeš vera. Ne. Ma ne bre, nije vera, nije u tome, nego ja sam nerčik, znam je Bora. Ne mogu ja tako da se, da bi neko, no... A bi ušao ovako na 15 dana. Ja se njemu čudim kako izdržava to. Da. Znaš, pitao sam, Pa da izdržava si. Ja su i Čanoviću nudili duđe. Da, jes. I on mi onda lepo kaže, pošteno kaže, pa ja bi tome mislim, znaš, što oni ne izgubi pare. Pa lepo, to je isto. Pa tako, pravo kaže. Treba da znaš ko si, ja ne mogu to. Znaš, mi nismo...
mi nismo navikli da trpimo da nas neko... Nepravdu. Ma, više. To, zabranjen fizički kontakt, majke ti. Zabra ti meni da psuješ, da ne kažeš šta ide, ja se ja kao trpim. Maj. A to je stvar verbalne inteligencije. Ma, nije to verbalne, svaka vama čast koji to možete, ja to ne mogu. Ali dobro, kolegi na koji posle ideš, to je isto jedna vrsta realitija. Jeste, pa dobro, jeste, ali... Ja nešto ali možda izađeš napolje. Možda izađeš kad hoćeš, da. Da. Ali te iznervira neko na kolegi? Ma da, i ja iznerviram druge, to je normalno. To jeste poenta da se ništa ne skriva, da se demistifikuje televizija, znaš. Kako si došao na ideju da to napraviš? Pa ceo život radim kolegijuma, znaš. U svim novinama ti moraš da imaš dva kolegijuma ili tri kolegijuma dnevno da bi napravio novine. Da bi i onda, da, prolaziš kroz teme i to prosto nama uvek bilo zanimljivo da se mi tu nalazimo, da pričamo. I onda smo pomislili, a verovatno ako je nama zanimljivo, bit će zanimljivo i nekim gledocima i pokazalo se tako. Jel se isključite kao da nema kamera? Pa da, to su sad već ljudi navikli. Taj naš prostor, jesi bila ti kod nas, nisi? Mora doći. Bila sam, no je više puta. Taj naš prostor je cijel pod kamerama. Neki kažu da si napravio si ovdje ko zadrugu, ko veliki brat. Ali stvarno jeste, sve je pod kamerama. I onda mi tu prosto sad već smo i zaboravili. Zaboravimo, pričaš i sve to. Dobro. Napravimo ponekad šalu iz režije, znaš. To naravno ne emitujemo. Sad sedi neki kolega i kucka srca šalje, ono, i mi ga snimimo od ozgo, žik, i onda ga ja zovem, ne piši švalerki, nije! Eto, to je dobro da pošaljim. Šalim se, ne, nije. Da mi vidi šifru šal. Od telefona. Pošalju Boru tu na kolegijom da mi izumira pa jel imate, šifru. Jel vas dvoje dajete jednu drugu šifru telefona? Pa ona moja uzimala, a ja nje nikad nisam. Nisam uzimala, ja, nego sam provaljivala. Ali ne treba ali to da radiš. Da, ne treba, to nikad nikad. Stvarno. Zato što možeš... Da pogrešno razumeš, ne, da pogrešno razumeš. Evo recimo Bane Lav, znate ko je Bane Lav? Bane Lav, Bane Stojanović, direktor City Recordsa, ovdje kod vas na Pinku radi. On ima neku običaj da šalje srca svima. I meni šalje srca. Bože. Muškarci šalje srca? Nemam pojma i to je, meni je bilo isto čudno pre, recimo godinu dana kad Bane mi pošalje nešto, je hvala ti, nešto radimo. I tri srca, i tri srca, i tri srca. To isto ljudi što normalno. I onda posle nekog vremena ja njemu tri srca. Jednom ja sedim, pošto sam ćorav, a nisam imao tu naočare, ja ovako sedim u drevnoj sobi i gledam poruku, ciljam ono da pročitam. Ja vidim na daleko odlično, na blizu ne vidim ništa. I sedim na toj ugovnoj garnituri, a valjda žena, nisam mi vidio, prolazi mene iza leđa. Ko mi šalje srca? Ja kažem, ko ti šalje srca? Ja kažem, Bane Lav. Pa ona ne veruje. Ja kažem, evo, pogledaj, neće da pogleda, kao ljuta je. Pa kako, pa Bane mi šalje srca, stvarno mi šalje, evo zna Bane. Pozdrav za Bane, taj srca. To sam rekao i u magazinu IN. Ili si upisao nekog kao Bane? Ne, stvarno Bane Lav, života mi, pitaj bilo koga. Kako su se upisivali žene? Vulkanizer, Bane, Mile, Mile Majstor. Ja sam zbog prelamač, pošto ovi što prave novine, prelamač, pa onda štamparija, pa onda... Sportski direktor. Da, da, svašću, jesam, priznajem, jesam. Jesi, ja. Ja nikad to nisam. Znaš, ali shvatio sam da treba... Jedno vreme sam se ženama obraćao svakoj ženi sa draga. Draga, isto vam... Draga, ljubavi, ne, zašto, mešao sam imena, znaš. Znaš, a imao sam tih ambicija, znaš, ono, da imaš, kao dokazujem, nešto, 3-4 u isto vreme i onda draga, ljubavi, dušo... Strašno. Koliko ste vi srca slomili? Ma ja. A oni naših... Ko je vama slomio? Vama je srce smešteno negde drugde. Nije tačno. Istina. Nije tačno, nego samo tako... Ima muškaraca koji su verni od početka, a ima nekih nas kojima treba neko vreme da bismo postali verni. Treba vam vreme da bi shvatili da se odričete svih tih žena i da onda kao... Pa ne, ne, to znači izjuriš, što govori ovaj pokojni tata, izjuriš jarca i onda živiš. Jesi izjurio jarca? Pa jesam. A ti, Boro, jesi jarčeva izjurio? Jesi izjurio jarca? Jesam. Pa zaljubio se, Borac se zaljubio. Jesi izjurio ili nisi jarca? Pa ti si jarac. Pa ne mene. Mene, ako... Ja mogu samo tebe da najurim. A ti mene... Najuriš ti mene? Da. Vidi, Jarac s rogovima najuri lava. Ti ćeš mene da najuriš. Pogledaj kako mu sijaju oči kad te gledaš. E, šta ću ja na kraju da ljudi da doživim? Kaže on da lav jede jarca. On je kao lav horoskopu. Da. Ali kad te jarac nabode... Ne razumem se. Ne ideš više ništa. Nećemo horoskopu, Mico, Vučko, moraš ideje. E, Vučko, ideš na kolegijom, mi smo ovako s tobom na ti, nismo na vi. Pa kako vi, bre? Ali nije ovo ni politička emisija, ali voljela bi da me pozoveš jednom malo da pričamo i o tome. Hoću. Nekad po tebe u emisiju, želimo ti lep kolegijom da budete gledani i možda pozoveš gledalce da gledaju posle. Ukoliko počinjete... Hoću, ja pominjem i vašu televiziju, sve televizije pominjem. I to isto mislim da mi negde, da svi ove druge
druge televizije koje kao, ne sad da ne pominjamo, ali znate svi, kao zabranjeno je pominjati Pink ili zabranjeno je pominjati Prvu ili zabranjeno... Zašto? Šta se pravimo ludi, kao ne znamo da postoje te televizije? Da. Pominješ televiziju, šta? Znači, objavio nešto, izašlo nešto na Red televiziji, Red televiziji. Izašlo nešto na ne znam, Prvoj i Prva, na B92, B92, šta? Šta treba se foliramo, kao na jednoj televiziji neko je nešto rekao, na kojoj reci, šta? Šta je to, razumeš? Treba biti u tom smislu kolegijalan, znaš? Kolegijalan, eto, mi ćemo... da užijemo ovog jutra i vidite se. Ljudi, mnogo vam hvala i baš je lepo ovdje kod vas. I sljedeći put dolaziš kuvaš. Sljedeći put nešto kuvam, ali može. Vege burgere, možeš. Hoćeš da ti damo mi recept neki ili ćeš ti sam da nam napravi? Hoćeš vege burgere, stvarno. Pa nešto veganske, rekao si. Vidi, vege burgere stvarno mogu da ti napravim, odlične vege burgere. Samo mi treba vremena da nađem materijal. Ja pravim vege burgere od... Ali dobro, to ću da snimim. Napišeš ti nama? Ne, ovako, snimit ću unapred, pošto to mora da se spremi danas, pa da odstoji. Dakle, pravi se od kokosovog brašna, iz grašak se, napravi se pire od graška, ima tu svašta još nešto, i onda se napravi smesa, ona mora da stoji, da se malo... Da u zamrzivaču. Pa u zamrzivaču ili u frižideru i onda se posle toga prži. Super, obećao nam je Vučko. Ali ćemo da napravimo vege burgere. Može. Vege burgere, vi dok čekamo to da se desi. Za nedo mesec dana. Da, Vučko ide na kolegijum, mi idemo u naš kolegijum elitu, da vidimo šta su radili i dolaze nam druge gosti. Da, hvala vam.